selo Maradik kao selo Maradik, ono, imaš letnje poslove gde imaš duvan, imaš voće, imaš okopavanje, nadnica, ovo ono. Ja sam krenuo sa neki 13-14 godina na njivu, jer mene su roditelji dobili sa 44 godine, gde su oni već bili stari, odnosno Keva imala 44 godine, Ćale imao 49. I kad sam ja bio, ono, da kažeš, u odrastanju i pubertetu, oni su već bili stari, bolesni, ovako, onako. Nema odmora, nema ekskurzija, nema izlazaka, nema ničega. Mora da se žrtvuješ. Da. Sa sveštenicima sam išao da svetim vodicu, da uzem koji dinar kad je letnja sezona, ideš na njivu. Čekaj, ali jesi imao nekog u porodici da je bio sveštenik pa zato ili? Jesam. I trenutno moj sestrić je sveštenik u Novim Banovcima, veliki pozdrav za njega. Sad smo bili snimili pesmu direktno za njega, što mi je jako drago. Snimili smo tamo daleko, u njegovoj izvedbi, gde smo unajmili harmonikaša i studio, gde smo bacili pesmu kada sam bio na Krfu, samim tim da se povežemo, da kažeš, sa samom tematikom i našim povezivanjem sa Krfom, i lepo smo to uklopili. A inače mi je ujak bio pokojni sveštenik. Prvi brat je završio za sveštenika, nije uspeo, drugog su izbacili, otišao na drugu stranu u poljoprivredu, vamo tamo. Kad sam ja došao kao treći na red... A što ste svi, mislim, je li to neko forsirao ili je to bilo vama samo prirodno u porodicu? Što su imali toliko želju? Pa prosto... Da si pobožan, mislim, jesi. Do duše sad u zadnje vreme ne idem toliko u crkvu, pošto sam pre konstantno odlazio i pevao za pevnicom i sve učestvovao. Znaš da pevaš, a? Kako ne. I ono, sahrane, rođenja, krštenja, sve. Čekaj, hajde pričam to, kako je to izgledalo? Ti si zapravo bio jedno vreme sveštenik, nisi? Šta si radio tu? Nisam bio sveštenik, ja sam bio pojac. Znači, ideš, znaš ono kad ti dođe sveštenik u kuću, pa ti sveti kolač, tako je, pomoćnik. A za to ti tehnički zapravo nemaš školu da bi bio to, je li tako? Pa ne treba ti škola. Čekaj, šta je pojac? To je kao džakon, ili tako nešto? Pa čovjek pored sveštenika koji im pomaže i koji odgovara na samu, da kažeš, liturgiju ili sam proces svećenja kolača. A što, čemu žele za to? Zašto to? Pa vrate, vera. U crkvi sam od malih nogu i nema to želje, to je nešto što te vuče, pa da. I to si radio koliko dugo? Pa sad ću ti kažem ovako. Ajde da kažemo, sam krenuo sa neki 13-14 godina u sveštenika i zaključno čak sam išao povremeno i sa 26-7 sa mojim sestrićem, ali u prekidima. Sad sve zavisi šta mi se dešavalo u životu, da li imam vremena ili nemam vremena. Dok sam bio u selu, konstantno sam išao sa seoskim sveštenikom. Kad sam se oselio, moj sestrić me je zvao da mu pomažem, znači kad ima puno posla, kad je neka slava, kad je neko, da kažeš, u crkvi neki obred. I kad sam živeo u Inđiji, išao sam konstantno zato što sam tad bio, da kažeš, programer, imao sam dosta vremena, onako slobodnog, mogao sam sebi da krojim vreme i onda sam išao konstantno sa njim kao pomoćnik. I najviše benefita za ovo današnje stanje gde ja mogu da pričam sa ljudima koje prvi put upoznam i ima taj deo života. Zato što ulaziš konstantno kod nepoznatih ljudi u kuću, slušaš propovedi sveštenika koji je inače moj sestrić, znamo se, da kažeš, i onda vidiš celu tematiku kako možeš sa ljudima da pričaš u teškim vremenima, lepim vremenima, sa raznim ljudima koji su direktori i ovo i ono, a i koji su rade u čistoći ili koji nemaju novaca, približavanje raznim strukturama, da kažeš, običnog društva, slojevima, možeš kako hoćeš. Da. I danas to sve imam, da kažeš, onako u svojoj podsvesti, da možeš da svakom priđeš, da sa svakim pričaš, bio on klinac poput vas ili bio neko 60-70 godina. Ok, vi ste za mene klinci, 10 godina razlika. Ne, ja poštujem to. Ne, ok, ništa u lošem smislu.